Počnemo ljubav iz početka. Da li početi ljubav ponovo ili ne, to je nekako večna dilema, bila, ostala i čini se biće. Ovo je legendarna pesma koja je obeležila život u Beogradu, ali život i u jednom vremenu. A naša današnja gošća emisije za Beograd, gospođa Beti Đorđević. Dobrodošli. Hvala, dobar dan. Kako se osjećate danas u Beogradu? Dobro, jeste, bez obzira na ovu tešku temperaturu i visoku, ali kako Beograd izgleda ovih dana vama? Pa to je redovna situacija i pojava za juli mesec, to ništa nije iznenađenje. Isto kao kad bismo se zimi iznenadili da je pao sneg. Da, da. Prema tome, to je sve najnormalnije. Topla jeste, ali dobro, sad već će malo da popodne da popusti i malo će sutra biti druge temperature, pa će opet biti još jedan tako talas i tako. Kao i život, gore-dole. Apsolutno. Ovo je 77. godina bila, počnemo ljubav iz početka i šta kaže život, da li početi ljubav iz početka ili ne? Beogradsko proleće, ja šta kaže, ja mislim da samo lepo rečeno u pesmi, ne. Nisam baš, ne verujem da to zaista existira. U ponovne početke. Ne. Beogradsko proleće je bio festival koji je zaista bio simbol ovog grada i tada je bila stvar prestiža i kompeticije pojaviti se na ovakvom festivalu, a nakon toga je, da kažemo, šira javnost znala za određene pevače. Danas festivali gotovo i da ne postoje. Kako se sećate Beogradskog proleća? Kako su sećanja? Sa nostalgijom, sa onako lepih vremena, s ljubavlju i sa onako zaista lepim uspomenama, ali naravno sve to u svoje vreme, danas je neke druge su prilike, na drugi način se manifestacije razne održavaju, kao što vidite razne talent show i ovo ono i tako da otprilike, to se pretočilo u nešto drugo, ali... A kako vam izgledaju ti talent show programi? Mislite li da je to pravi put za jednu mladu dušu koja voli muziku da napravi nešto od svoga imena ili ne? Pa znate, o tome su već pričali, komentarisali i vrlo onako dobro to o tome rekli ljudi koji su kompetentni, psiholozi i tako da ima tu svakakvih priča. Mislim da je to da su to prilično stresne situacije za ove, pogotovo one mlade dečice, ali to su odabrali na kraju kraja, kroz što se mora proći, tako da je sve to vrlo, mogli bismo da pričamo do sutra o toj temi. Ali kada uporedite sa onim vremenom i ovim danas, je li teže bilo onda postati zvezda, imati hit ili danas? Ili se tu, kada je u pitanju pesma, stvari ne menjaju baš mnogo? Pa ne baš mnogo, dobru pesmu stvarno treba imati sreće dobiti takvu pesmu. Mada ja nisam ni bila svesna kad sam recimo Ljubav iz početka otpevala, nisam uopšte o tome razmišljala. Onda sam naravno puno snimala, puno festivala je bilo, hit parada, snimala sam i ovako, one singlice i to. I nisam uopšte, to sam jednostavno snimala. Da, na Beogradskom proleću se ispletala na festivalu i nije to, što se nije puno čulo iza toga. Naravno, to su bile 77. sam tako rekao. Onda su tu došle 80. Potpuno se to sve izmenilo, došli su neki drugi, kako se kaže, izvođači i tonovi, druga muzika. Tako da je ovo potpuno bilo onako zapostavljeno i skrajnuto. I ja sam se čudom čudila od ove pesme i sama našla put do slušalaca i do publike. Niti sam se ja nešto trudila, niti sam ja s tom pesmom negde mnogo puno nastupala. Naravno da sam je tu i tamo pevala, ali sam ja se bavila nekom drugom vrstom muzike, tako da sam malo otišla od toga. Ali uglavnom hoću da kažem da je to, ona se sama se probila, da tako kažem, pesma sama za sebe. I danas, verujte, mnogi znaju, pogotovo mlađa populacija, zna za pesmu, ali
mene ne poznaje. Krenuli ste da se bavite muzikom, da pevate u 24. godini, što pretpostavljam za to vreme bilo možda i malo kasno, ako se može reći. Ali jeste li bili... Da, za to vreme, pa i za da, a za danas? Kako ne, pa naravno. Da, da, za danas. Pa pre kasno, da. A kako je krenula ta ljubav i uopšte... Pa dobro, to sam nosila ja. U sebi, naravno. Naravno, kad sam se rodila i kad sam za sebe počela da razjasnim, da sam već volila pesmu. Sada ne pričamo, to sam neke stvari već ispričala toliko puta. Ali eto, to je nekako, eto, život, vidite kako, šta je život, je to čudesna stvar. Verujete u to da vas vodi svojim putovima život? Dođi negde na svoje, neka moja želja, eto, nekim spletom okolnosti se ne i to. Otvarilo i ja sam i došli na scenu, evo me sad i kod vas. Jeste li u tim 20. godinama bili svesni svoje vrednosti, svojih kvaliteta, svoje slave koju ste tada imali? Znate kako? Dobro, ne, ne može se odmah postati. Mislim, ja sam vrtoglavo išla moja, tako da kažem, karijera i vrtoglavo sam se išla gore. Ali ono, u trenutku kad sam počela da pevam, nisam ja to bila, ali sam, a publika mi daje tu snagu i vidim da se to ljudima, da se to sviđa. I onda kažem, e pa to vredi, pa to je dobro. Mada sam, treba čovjek pre svega da bude, da veruje u sebi, da je svestan toga, bez toga nema ništa. Ali i da ima talenta, ako nije rođen za to, ako nema to tu urođeno, ne vredi nikakve probe i vežbe i to posla nema ništa. Da, da. Ko je mogao da vam uzdrma samopouzdanje tokom karijere? Su postojali ljudi čiji su reči mogle da vas pomere malo sa puta? Ja, kad bih vam ja o tome pričala, koliko bi ja to žela da vam pričam, ali neću ispasti da lamentiram na svoje sudbine. Tako, bilo je strašnih, nedobronamernih ljudi i tako, užas jedan. Pa eto, tu sam pomenula sam to, apropo tih 80 godina. Sve su nas onako makli, šlager je potpuno nestao i praktično 20 godina me nigde nije bilo. Zamislite, izgubljeno 20 godina. Jako sam tužna zbog toga, ali nek ide na čast tako nekima. I mislim, to su neke više sile. Ima tu sveg i svačega. A kada govorimo o vašoj karijeri, zapravo, dakle, mogli ste da nastavite je negde i drugde. Dakle, da li Rusija, da li Amerika, tražili su vas, volili su vas, a vi ste izabrali da se vratite u ovaj Beograd koji, kako kažete, u jednom trenutku vam i nije baš bio prijatelj na neki način, odnosno ljudi u ovome gradu. Pa ljudi. Šta je presudilo da se vratite ovde i da karijeru ovde nastavite, da ne budete negde tamo drugde? Porodica i tako da. A inače, zaista volim Beograd. Sticajem okolnosti i mojim poslom. Ja sam prošla jako puno sveta, ali kad sam se vraćala, uvek sam se vraćala u Beograd, da sam bila onako uzbuđeno sretna i uvek sam bila onako s radošću. I brojala sam dane, kao da sam ono, znate kako vojska kaže, 8-10 dana kad će doći taj dan da poletim za Beograd, da dođem kući. Kada slušamo danas ove divne šlagere, nekako nam se čini da su se te emocije iz ovih pesama izgubile u današnjoj muzici. Ne samo u današnjoj muzici, nego da nekako su i emocije u nama negde skrivene. Imate li vi takav utisak da su nekadašnje pesme bile dosta emotivnije i jače? Hiperprodukcija i zato. Tako da sve to, sve što je bilo, to se sve već otpevalo, napisalo, upisalo, u glas bilo, što kažu. I sad je otprilike, ne znam ja kako da vam to kažem, nije više to, mnogo je pevača, mnogo je pesama, mnogo je banalnih pesama, mnogo je nekih tekstova, nešto. Ja kad nekad čujem, zaista prosto kažem, Bože, pa da li je moguće, pa ko to može sada da smisli ovako i ko je taj uopšte ko to peva? Vidim neke likove koje ne poznajem. Ali nemojte to mene da pitate. Dobro. Kada govorimo o tim nekim vremenima koje su iza nas, šta je ono što je ostalo od tih vremena kao vrednost u ovom gradu, na primjer? Je li ostalo nešto? Ili se sve promenilo? Jako se promenilo. Jako se toga promenilo. Pa evo, i televizije, i
puno, puno. Ja nekad ne prepoznajem. Jako sam volala, pravo da vam kažem, Makedonsku ulicu. Onda kad prođem, ja sam mislila da je ceo Beograd moj. Onda Lipa, Šumatovac, tu onaj Berunski trougao su zvali. Jeste, tri kafane, da. Grmeć, Lipa i ovaj, kako se zove, Šumatovac. Sad je to sve potpuno, to nema nikakve veze sa onim što je bilo i prosto mi se više tude i ne prolazi. A postoji nešto što biste menjali unazad godinama, odnosno sada da krećete na muzički put, da li bi sve bilo drugačije? Mislim, ne u ovim okolnostima, ali kada se vratite nazad, da zamerate sebi neke stvari? Naravno, nema čoveka koji ne bi nešto promenio u svojim nekim postupcima, ponašanjima u životu, tako da i ja, ali generalno sve bih ovo ponovila, sve bih ovo, iz početka. I uspehe i greške? Dobro, mora da si i greške su za ljude, to je sastavni deo života, bez toga. Ne bi bilo interesantno, tako nam kažu. Jeste se, kako da kažem, brzo vraćali sa tih grešaka na pravi put ili je bilo teže vratiti se? Pa znate kako, greški čovjek nekad nesmotreno pogreši, ne svojom krivicom, ima tu svakakvih situacija i priča. Ali naravno, kad vidim da ako sam negdje pogrešila, ja brzo natrag i tako da se nekako opstajalo u životu. Šta radite ovih dana? Kako provodite vreme u Beogradu? Nastupate li? Pa trenutno je, kako se zove, sezona letnja, tako da ne rade klubovi, to ćemo s jeseni, ali evo vidite sad ja imam art koloniju, nagradu dobijam, da, 23. i eto, stvarno sam se onako vrlo prijatno, sam se iznenadila kad me mladi gospodin Jakšić pozvao i obavestio me o ovome i eto tome se radujem, pa i četvrta sad tamo idem. Pa onda ono što znam za sada je festival filmskog scenarija u Vrnjačkoj banji, to sam već treće godine ovog puta za redom tamo. Nastupate? Da. Divno. Predivno je tamo, 5 dana, lepota, jako lepo. I tako, eto, to je nešto što je sigurno. A sad u našem i u mom pozivu se nikad ne zna šta će sutra biti i ko će me pozvati i zašto. Da, da, da. Mada, nije to više. Nije više to što je. To je jako sada sporadično, tu i tamo, ali dovoljno, dovoljno. Šta vas raduje danas u životu? Raduje me da ostane lep dan, volim jutro, ustanem rano, onda ja puno stvari volim da mi je uredno sve, da odem malo da vidim prijatelje, prijateljice, kafica neka i tako vrlo običnim stvarima. Da. Volim male te stvari. Koje čini život. To me čini sretnom, da. Sada kada nas gledaju neki mladi ljudi, talentovani, koji osjećaju muziku u sebi, a nemaju hrabrosti da krenu putem iste, šta biste im rekli? Sada imaju toliko izbora i prilike da krenu i da probaju i da se dokažu. Pa neka i pogreše. Pa naravno. Neka ne uspeju, da. Ma da. Treba pratiti taj unutarnji glas i zov muzike. To da, to da. Pa dobro, to se čovjek prosto, to je nešto što je nešto što čovjek mora da osjeti i da kaže ja bih želeo kao sam ja uvek želela to da budem. Ja sam kao mala stalno, ja sam se neke haljinice i stalno sam mikrofon neki držala. Dakle, to što smo kao mali, ispada da na kraju budemo kad porastemo. Koje su vaše 3 omiljena mesta u ovom gradu? Koliko dugo živite ovde? Ste rođeni u Beogradu? Ne, ja sam rođena u Kumanovu. Ali sam ovde došla na školovanje, tu sam ostala. Omiljena mesta, pa eto malo pre sam pomenula tu. Makedonsku ulicu u kojoj više Bermudskog trouga nema. Više don't like it. Da, da, da. Više nije. Volim red, pa volim je to, moj kotež volim. Imam tamo Dunavac, imam malo, imam mesta gde idem ja na moje šetnje jutarnje i večernje. Onako jedan lepi, brzi hod i tako da, ne specijalno neka mesta. Da, da.
Da zaključimo ovaj razgovor sa temom ljubavi prema sebi. Rekli ste, dakle, u ovom razgovoru malo smo se dotakli teme samopouzdanja. Da li se rađamo sa tom ljubavi prema sebi i kako samopouzdanje vratiti, pogotovo u današnje vreme kada je mnogo izazova oko nas? Samopouzdanje kako vratiti? Pa eto, ja sam vam rekla kako, recimo, u mom slučaju bilo mene vrati neka prijateljica, nekad potonem, ono, kažem, jao, ne mogu više, treba se da... Jao, pa ja kad bi takav glas imala, pa ja bi čudo, pa da se ti pa... I onda se vrati čoveku. To meni puno znači, znači. Tako da, eto, tome, recimo, onda mi je teško, treba da se spremim i da odem na angažman u nekom klubu i to. Ali kad tamo dođem i dok ja samo dođem tamo dok sam... Onda je super, dok se krene. Tamo kad krene, pa druga priča. Drugo se. Za ne prepoznati me, da. Nekad sam u sebe ne mogu da prepoznam. Tako da, eto, to je tako. Stvari su povezane. Skopčana je to sve skupa. Ipak ta pozitivna energija izbija iz vas i preovladava, čini se bar ovako kad ja čovjek pogleda. Ja onda znate šta mi sve gazi u životu, ali eto, da, dobro, da. Jesam, kako se to kaže, optimistična u stvari, ali imam i teške trenutke, imala sam i sve normalno, valjda. Kao i svako. Ali uglavnom volim duhovite ljude, volim društva, volim smeh, jedan neki zdrav, juče sam gledala neki film i tako sam se cijela dan sama da sam smijela da me neko gledao, rekao da ovo žena nije normalno. Ali male stvari će mi život, očigledno i sreće u malim stvarima. Hvala vam, Beti, mnogo na izdvojenom vremenu. Slušali smo dok smo razgovarali vaše hitove i čestitam još jednom na nagrade koju ste dobili. Koji ću dobiti? Da, pa dobro, mislim negde se zna da ste već predodređeni za to, ali bit će vam uručeno u četvrtak, ili tako? Hvala vam najljepše, hvala što ste me pozvali, evo što ste imala čast da na vašoj televiziji prvo to objavim. Lepo, hvala još jednom.